da parafraziram, ovo je Mišavo čijali si, ovo je Mišavo bistro rekao. Zahvaljujući Neši Đorđeviću i Bobanu Toliću, tamo do Gazele je okej, mada i tu ima korova. A ovde je strašno, pogledajte Bistrice. Ovde se ni hrabri ne smeju da kupuju. Evo, gledajte. Sjećam se da je hidroelektrana počela da čisti tamo korito od Željeničkog mosta. I tu se stalo. Vratit ću se Nišavi. Ovo je još jedna bolna rana. Okej. Okay. Ovo je onaj čiča kosio, ali evo ga ponovo. I evo dokle. Tu je bila granica, a ovo gore se osušilo. Prirodnim putem će se rešiti problem korova gore. Šta se iskreno nadam? Iskreno se nadam kad uđu stanari u ovu ekološku zgradu, zelenu, kako je nazvao jedan vispreni novinar na svom portalu. Iskreno se nadam da će onda ovaj korov i ovo žbunje na Nišavi da zasmeta tim stanarima i da će podići glas da se kej uradi do kraja. Tako je. I da se očisti ovaj korov. Jer ovo je sramotno. Evo, pogledajte. I oni u tome što se deca tu dole kupaju. A videli ste i uginule ribe. Ona tamo još jedna. Znači, kad stignu stanari, iskreno se nadam da će ovde Nišava da se počiša, jer ovo je ružno, pogledajte. Ružno i tužno. Ajde, ljudi, kad ćete.